i dobrodošli u novi nečitalački vlog. Rešila sam da počnem snimanje ovog videa u ponedeljak ujutru i da budem konstantna cele nedelje kako bih izvršavala neke obaveze, ciljeve, planove koje sam zapisala davnih dana negde u glavi, a sada mi je ideja da ih pretočim na papir i da budem konstantna u nekoj produktivnosti tokom cele nedelje. Da ne dozvolim sebi da ponovo zaronim u neku letargiju, da dozvolim da me obuzme tromost i lenjost, nego da se trgnem i da izađem iz tog začaranog kruga, a na neki način sam htjela eto, to da podelim i sa vama, kako bih možda i vas motivisala da se pokrenete ukoliko vam fali neke energije, motivacije, inspiracije na neki način, pa otud se družimo u ovakvom videu. Apsolutno se slažem sa onom parolom samo nežno prema sebi i potpuno je u redu da ne radimo neke stvari na silu, da ne forsiramo sebe da budemo produktivni ukoliko prosto naš um i telo odbija da bude produktivan ili to što radimo ne radimo kako treba i onda prosto to je samo gubljenje vremena i energije na nešto što ćemo ponovo svakako morati da radimo. Tako da to mi je sve vrlo jasno i ja često sebi dozvolim taj predah, nekad se zanesem i preteram i tako sam došla u ovu poziciju gde sam sada, a to je da ću bukvalno morati sebe da uslovno rečeno prisilim na tu produktivnost kako bih zvanično i konačno neke stvari uradila koje dugo odlažem iz nekih nepoznatih razloga, nemam opravdanja, nemam izgovora, samo jednostavno sam ono previše dozvolila sebi i mislim da to nije okej. Tako da treba jasno postaviti granicu i od onog koncepta samo nežno prema sebi ne treba da dođemo do toga da budemo sami sebi najgori neprijatelji i da se bacamo u ne znam kakvu produktivnost nasilno. Ali u redu je reći da u toku dana odvojimo vreme za predah, naravno, ali sa druge strane i da ispunimo neke obaveze, neke prioritete, nešto ne u posljednji trenutak, nego na vreme lagano i da jurimo za nekim ciljevima koje dugo želimo, a odlažemo samo zato što, eto, možda previše sebi dopuštamo taj moment da nam treba predah, da nam se napune baterije i sve tome slično. Borim se sa tim odlaganjem već duže vreme i sada sam došla onako u fazu gde zaista želim sebe da forsiram, da budem produktivna, čak nekad i ukoliko nisam za tu varijantu, ne osjećam se komotno da budem produktivna, međutim moram da ganjam tu disciplinu i da neke stvari koje moraju biti urađene prosto zbog te discipline uradim, jer mi neće uvek u pravom trenutku nadoći motivacija da se pokrenem. Tako da, sve su to neki začarani krugovi i ja trenutno želim da izađem iz tog začaranog kruga odlaganja stvari i da konačno počnem da jurim nešto o čemu sanjam i maštam već duže vreme. I da ovo sada ne bi ostalo samo na mojoj priči, odoh da vidim šta mi je još ostalo da uradim do kraja dana sa to-do liste koju sam sinoć pisala, u nadi da ću večeras sve precrtati kao urađeno i da će to dodatno da me motiviše i za sutra da napravim neku realnu listu. Dakle, to ne bude gomila stavki kao što sam inače sklona da pišem kilometarske to-do liste. I onda nekad bude fizički neizvodljivo da sve to stignem i kada dođe kraj dana i kada vidim šta sve nisam uradila. Dakle, u tim trenucima ne gledam ono što jesam, nego ono što nisam i to mi uvek nekako stoji tu nad glavom. Ne osjećam se lepo. Zato sam danas bila realna i zbog toga hoću sve večeras da precrtam sa to-do liste. Ne da ih prebacim, ne zadatke da prebacim za naredni dan, nego da ih zaista uradim večeras i završim se tim stavkama, tako da odlazim sada da radim na tome i da uveče legnem onako rasterećena i spremna za naredni.
završila snimanje jednog videa i rekoh kad sam već počela da nastavim gde sam stala juče. Imala sam zapravo ideju jutros da se javim kada sam doručkovala, ali sam failovala doručak. Pravila sam neke keto mafine koji uopšte nisu ukusni i draže mi je da ujutru ispečem jaja i da dodam ono suhomesnato i neki sir i neko povrće nego da pravim ovako nešto jer ja volim doručak i volim slani doručak i volim da mi je doručak lep, da lepo započnem dan. Ovim se nisam oduševila i onda automatski nisam žela ni da palim kameru jer kao naravno da sam napravila nešto super preukusno. Naravno da bih se javila i da bih rekla recept će vam biti u opisu. Ali nije mi jutro počelo loše, nešto specijalno zbog toga, nisam se nešto mnogo poremetila time, nego prosto imala sam loš san, očigledno. Spavala sam dovoljan broj sati, ali nekako mi ne deluje da sam se probudila odmorna i shvatam koliko to da budemo odmorni zavisi, odnosno koliko to utiče na našu produktivnost. Bez obzira na to kakve ciljeve smo zacrtali, da li su neki laki, lagani, ili treba da pojedemo žabu kako bismo nastavili dalje, zato što imamo nešto što dugo odlažemo ili nešto što je izuzetno važno i na top listi prioriteta je, bilo kako bilo, san apsolutno utiče na produktivnost. Ja se dosta dugo trudim da ne budem meteoropata, mislim da to jesam, i ne bih želela da mi dalje tog života određuje vreme, dakle da ja kukam kada je napolju sivo i pada kiša, a da sam srećna kada je sunce. Jasno mi je da sunce apsolutno utiče na određene hormone i da nam to budi neku radost i sve tome slično, ali meni to toliko okupira život, raspoloženje, automatski život, jer od mog raspoloženja zavisi sve ostalo, zato što ja to tako dopuštam i onda je to ponovo još jedan začarani krug sa kojim se ja borim i borim se da izađem iz njega. Zato na kontu toga ne bih voljela da se sada i taj san pretvori u nešto što mi izuzetno narušava taj neki moj put koji sam zamislila tokom dana. Ali činjenica je. Dakle, poenta ove priče je da loš san utiče na dan, utiče na produktivnost i da je na nama da se trudimo da legnemo što ranije kako bismo ustali orni za sve ono što smo isplanirali za taj dan. Tako da ću se ja potruditi večeras da legnem nešto ranije nego inače i da ujutru budem onako čila i vedra od samog starta. Produktivnoj nedelji, sreda ovako iščupana, bačena sa strane, nisam radila doslovno ništa što sam napisala kao to-do listu za taj dan. Sastavilo me to neko nespavanje, baš sam bila pospana ceo dan i bez energije i jednostavno nisam želela da se forsiram da gledam recimo kurs bez pažnje zato što mi se spava ili da radim nešto drugo gde mi je potreban fokus, a ja ga nemam. A sticam okolnosti, ništa nije bilo toliko važno i hitno, tako da se nisam nešto mnogo cimala u vezi sa tim i rešila sam da danas jednostavno nastavim tamo gde sam stala. U tom grmu leži zec, jer činjenica je da ja kad zacrtam sebi da budem produktivna i činim to kao u ovom slučaju dva dana, dođe treći dan kada iz nekog razloga ne mogu da nastavim gde sam stala i ja kažem ok, nema veze. Međutim, ja se uvalim u problem onda kada i drugi dan kažem ok, nema veze i onda tako dođe i treći, četvrti, peti i naređaju se dani koji
odišu nekom lenjosti, neproduktivnosti i ne željom i voljom da se pomerim sa neke mrtve tačke i da uradim nešto što sam dugo odlagala. Tako da sam danas rešila jednostavno da nastavim gde sam stala i to je to. Neću uopšte da razmišljam o toj sredi do te mere da me guši i da budem neraspoložena što nisam juče uradila ništa konkretno. Gledam kako da se namislim da mi ne bude ocija i ovakav na čelu, ali izgleda to je nemoguća misija. 6 sati je popodne, tako da ja još uvijek imam dovoljno vremena da uredim nešto sa jučerašnje to-do liste, da uredim kupatilo, da sredim nokte, operem kosu i onda za kraj dana da sedem za komp, odgledam par lekcija onog kursa koji sam započela pre neki dan i nakon toga da pišem to-do listu za sutra. A sada odlazim, da na kraju večeri ne kukam kako nisam ipak stigla apsolutno ništa. Ok, definitivno moram da se ubrzam sa svim što sam malo pre pomenula, da pozavršavam čim pre, jer malo pre telefon mi se puni i uzimam, ulazim na Facebook, vidim objavu da je večeras nova emisija, nova epizoda emisije, kulinarske emisije koju sam izbinđovala prethodni vikend, Masterchef. Generalno volim da gledam kulinarske emisije, sećam se da sam ovu konkretnu gledala na kanalu 24 Kitchen, ne mogu da se setim koje zemlje su bile u pitanju, ali svidio mi se koncept. I kada sam videla da se pojavljuje to sad i kod nas, moram priznati da sam ignorisala dok mi nije iskočilo na YouTube-u i kao ovo moraš pogledati i ja pogledam i navučem se naravno. U cugu sam pogledala 6-7 ili 8 epizoda, ne znam koliko je bilo u tom momentu i sada kada sam pročitala da je večeras, jedva čekam i idem sada da radim kako bih gledala na vreme. Prvobitna zamisao bila je da vam pokažem kako sam produktivna tokom cijele nedelje, ali izgleda će ovo biti samo da vam pričam kako sam produktivna, a vi treba da mi verujete na reč. Šalu na stranu, nisam uspevala da snimam koliko sam zamislila, ali jesam radila i jesam se vratila u neko raspoloženje koje me gura da uradim nešto što sam odlagala malo duže. Naravno, to su neke stvari koje su potpuno bespotrebne za odlaganje, ali, bože moj, ja izgleda volim da živim na taj način, ili sam prosto navikla i sad treba to da iskorenim. Elem, od spoznaje danas izdvajam da sam zapravo, kako sam ošišala šiške, uvidjela koliko mi kosa brzo raste, pa tako za novembar, decembar, januar, mislim oko 2 meseca, meni je ovo poprilično poraslo, dakle ovo nije bilo zamišljeno tako, mislim da mi je bilo ovde negde. Kao, da li je realno, ali očigledno je da mi kosa brzo raste, tako da to je jedna spoznaja koja se desila jutros. Druga spoznaja je da definitivno odrastam. Ako se pitate zašto, to je zato što je petak večer nekada bilo rezervisano za izlaske, druženja, pijanke, a danas je rezervisano za kupovinu malih kućnih aparata i stvarčice za kuću koje mi raduju dušu. Pa tako imamo novog briska, odnosno ovu kantu i ovo čudo sam zamenjala. Jedino što je staro je ovaj deo, šipkica. Ovo čudo je svakako planirano da se menja, ovo sam kupila davnih dana i stoji tamo u zalihama, nego nikako da se setim jer je ono ok funkcionisalo i nije bilo toliko fucnuto. Međutim, Nikola je sada kupio ovo, zašto? Zato što ja već preko mesec dana ovo čudo, ovo čudo sam polomila na onom prethodnom, zato što sam samo spustim. U mom euforičnom spremanju stana, ja sam, dok sam cedila tu, kako god se to zvalo, brisko, dok sam cedila briska, desilo se da sam pritisnula kao sivonja i da je to puklo. I onda prethodna 2 meseca tako koristim, bukvalno sve bude onako poprilično mokro, zato što ne uspem dovoljno da iscedim, ali kao, okej je to. I onda je Nikola rešio da uzme stvar u svoje ruke, zato što ja... Evo, tome sam vam pričala. Ja i najveće gluposti na svetu odlažem. Odlaganje mi je definitivno srednje ime. No, druga stavka, 2 godine živimo i funkcionišemo vrlo lepo i hranimo se bez miksera. Međutim, od sada imamo i pomoćnika u kuhinji, zato što vijamo neke recepte za keto ishranu, a ima dosta toga gde belanca onako moraju da se ubućkaju u, kako se zove, šlag.
odnosno da budu čvrsto umućena belanca, da bi se dodala žumanca, da bi se nešto već peklo. Tako da je moralo da se desi i eto, sada imamo i mikser i bukvalno nam je sve što smo kupili do sada gorenje, uključujući ovaj frižider koji nažalost nije naš i sigurno će ostati ovde kad se jednog dana budemo selili, ali ne znam, toliko mi je prirastao za srce da ćemo možda razmatrati da kupimo ukoliko još bude u prodaji. Jednu jako važnu informaciju sam zaboravila da vam prinesem ove nedelje, ne znam kako mi se to desilo, kako mi je to promaklo zapravo, ali... Ono što je takođe novost i kada je reč o tim kupovinama koje graju dušu, vrlo uskoro stižu nove police. Majka je insistirala, poslala mi je jedno jutro poruku i mislim da sam istog dana poručila, tako da pretpostavljam da već naredni put kada budemo išli kući, polica će vrlo verovatno stoji montirana i sa određenim knjigama tamo. Ja planiram da spakujem nešto što stoji gore ovde. Dakle, ove knjige sa gornje police koje su pročitane, čisto da bih ovde imala više prostora za, naravno, nove knjige. Toliko o tome da sam ograničena prostorom i da ću ove godine smanjiti, odnosno da uopšte neću kupovati knjige, malo sutra. Mama mi je ovog puta pomogla u tome, ne znam da li svesno ili nesvesno, saznaćemo kada odem kući. Ali sve u svemu, verujem da će svakako tamo načičkati njih dve neke knjige, jer videla sam da i kod mame haos i na one dve police da postaje gužva. Tako da ću tamo osloboditi i ovaj deo. Kada sam rekla Nikoli da je poručena nova polica, on je rekao, dobro, odnećeš neke knjige tamo, zato što je pitanje trenutka kad će se ove police srušiti. Rekoh, zašto mi to ranije nisi rekao, meni ne deluju nestabilno. Nije do sada bilo problematike, gledam sad iz ove perspektive, mislim da se čak nisu police ni nakrivile, a možda samo ja to umišljam. U svakom slučaju, eto, to je još jedna novina i sada znam da ovaj vlog odlazi u neki drugi pravac, mešavina produktivne nedelje i nekog hola koji nije vezan nužno ni za knjige, ni za Lidl, ni za ne znam šta sam do sada još snimala, ali takva je situacija. Januar lagano, ali sigurno prolazi. I sve one knjige koje mi Nikola zadao da čitam u prva dva meseca ove godine, od svega navedenog, pročitala sam polovinu jedne knjige, što je užasno loše, i ovde su sve ostale, tako da razmatram sada koja će mi biti, sad sam ih stavila ovde da mi budu pri ruci, razmatram koja će biti sledeća, možda ću čitati Razbijaj, mada i to je neka vrsta popularne psihologije, tako da možda napravim neku pauzicu kraću, pa počnem Put u Indiju. Vidjet ću kako me bude navelo sutra. Verovatno ću skafu uzeti, bez obzira na to što neću završiti ciljeve. Kada kažem ciljeve, mislim na knjigu, ne na moje ciljeve. Pa možda uzmem da čitam uporedo još jednu koja nije slične tematike, da nekako razbije malo monotoniju i moram priznam da nešto isporije ide. Tako da hajde da se nadam da ću se ubrzati ako započnem novu knjigu, a ne da ću se usporiti. Držim fige. E sad dosta ćaskanja. Odoh da raspravim ovaj haos koji sam napravila za toliko. Da pročitam još neku stranicu knjige, nakon toga popišem to-do listu za sutra. Iako mi je za vikend prvobitno bila zamisao da čitam što više mogu, ipak ću da se potrudim da snimim neki video, da nastavim sa onim kursom koji sam započela, a sinoć nisam nastavila jer sam pogledala emisiju i komirala se doslovno. Ideja je da se dan zaokruži jednom šetnjom večeras, u nadi da vazduh neće biti toliko zagađen da ćemo da crknemo umeđu vremenu. I to je bilo to što sam htjela da podelim sa vama u ovom nedeljnom vlogu. Iskreno se nadam da ste uživali u videu. Lajkujte, komentarišite, volela bih da čujem vaše utiske i volela bih da znam da li vas pokreće ovakav sadržaj, koliko i mene. Prijavite se na kanal da ne propustite naredne videe i ja se nadam da se vidimo vrlo, vrlo uskoro sa nekim novim videom, novom temom, novom knjigom. Do tada, pozdravljam vas. Ćao!